Danas ćemo skuhati rižu na mlijeku, da pokažemo kako riža može biti jako ukusna kad je slatka. Možemo pojesti za neki obrok, tipa doručak, može biti desert. I na neke različite varijante smo napravili, da li s voćem, s medom, čokoladom ili samo rižu na mlijeku, a vi odlučite koju najviše volite. Idem. Riža je skuhana, ohladila se dovoljno da se može jesti. Ja sam izabrala sa medom, Ema je izabrala sa voćem i sad ćemo probati. Ja jako volim. Jako fino. Da. Može se jesti i kasnije, prema tome nekoliko porcija više i rasporedimo. Ako vam se sviđa ovaj video, naravno lajkajte ga i pretplatite se na Jumbus kanal. I to je to. Vidimo se u sljedećem videu i bok! Hvala!